našem nedeljnom ranom jutru prvi gošt će nam biti Luka Antić. Prvo, dobro jutro, Luka. Rano si ustao, ti si već naviko, ti si čest gost kod nas. Današnja tema jesu zanati i kako zanatlije da unaprede svoje poslovanje. Tako je, dobro jutro pre svega. Mislim da su mnoge zanatlije trenutno budne i ja bih bio na njihovom mestu budan. Zašto to kažem? Zato što danas kada svi jurimo za novce, mislim da nikad nije bilo lakše zaraditi novac kada ste zanatlije. Stvari se malo menjaju kod nas u Srbiji, tako i u svetu. Ti zanati, te posebne neke tehnike, znanje, praktične veštine dolaze sada do izražaja i njihovo vrednost na tržištu je mnogo veća nego što je nekada bila. Tako da, eto, ovo jutro otvaramo jednom super temom. Danas jeste nedelja, ali evo, sutra je ponedeljak. Krenut ćemo svi, onako se kaže, entuzijastično u te nove radne pobude. Da svi naučimo neki zanat, Luka. Ja mislim da bi to bilo najbolje. Pa, znate šta, to možda i ne bi bilo toliko loše, obzirom da je nas stvarno na velikoj ceni. Što se kaže, ako vam ništa u životu ne uspe, uvek možete biti zanatliji. Tako da mislim da je to možda čak i dobar savjet ako neko se iskuša sad u nekoj firmi velikoj i ne snađe se. Ako mu ne odgovara kolektivni rad, ljudi se često ne snalaze u kolektivu, vole individualni rad, pošto ne biste naučili neki molera i nešto, imate svoju satnicu, svoje radno vreme, nemate mnogo kolega koji vas nerviraju, sami diktirate taj neki tempo, dogovarate se sa jednim klijentom, završite posao, idete na sledeći, tako da to je dobro za ljude koji su individualci, na primjer, biti zanatlija, pošto to nije neki, da kažemo, veliki grupni rad, osim ako ste na nekom gradilištu u sklopu neke velike firme, ali opet vi imate to vaše polje gde radite u vašoj prostoriji, sad zavisi čime se bavite, ali generalno to je dobar način da istaknete svoje individualne sposobnosti. Luka, koji su zanati najtraženiji sad? Pa trenutno su najtraženiji moleri, keramičari, automehaničari su vrlo, vrlo traženi. Čak sam čuo da se trenutno u Srbiji oni plaćaju i po 200.000 mesečno, što je impozantna cifra. U poređenju sa IT sektorom i programerima, to je daleko iznad njihovog proseka, gde vi kao početnik, neki programer, krećete negde između 50 i 100.000, a tek posle godinu, dve, tri, četiri, idete na preko 1.500 evra. Dok kao automehaničar već kroz godinu dana možete doći do te cifre od 200.000 dinara mesečno, što je jedna super cifra i mislim da možete obezbediti sebi vrlo lagodan život sa tim. Pored toga imamo dosta su traženi stolari, električari, imamo i neke starije možda zanate kao što su časovničari, obućari, s tim što oni moraju malo da se prilagode i novim trendovima, pa ne mogu samo da se bave popravkom starih stvari, već trebaju da ulože malo truda da možda dizajniraju neki svoj sat, neku svoju obuću. Vidimo da je danas dosta i popularno uopšte kupovati tu handmade, to je ručno pravljenu obuću po vašoj meri, nemamo svisto stopalo, to su ljudi spremni i više da plate, mada koliko vidim nije to ni toliko skupo sada da svi misle da je to nešto preskupo. Vi za nekih 100 do 200 evra možete imati, se kaže, po vašoj meri urađenu obuću, bilo da je to ženska ili muška cipela u pitanju, što će vama biti udobno, bit će u boji koju želite, od materijala koji želite, znači imate jednu potpunu slobodu, dok vidimo da neka ne manje kvalitetna obuća koja se prodaje po tržnim centrima često nam posle godinu dve dana propadne, a platili smo je čak možda i više nego da smo to uradili kod nekog zanatlije. Luka, kako da zanatlije unaprede svoje poslovanje? Tu je digitalni marketing, kako možda da nauče to, da li možda da nekog zaposle što se tiče toga, ali mogu i oni sami to nekako? Da. Pa mislim da mogu sami, to koliko je njima potrebno, mislim da mogu sami, malo na društvenim mrežama, da imaju neki nalog, da to ljudi vide njihov rad, ali i dalje u Srbiji, a boga mi i u svetu, baš zato što ih je malo, dosta ide ono što se kaže od usta do usta na preporuku. Tako da nisu oni toliko zavisni od tog digitalnog marketinga. Ne treba sad neko da se obeshrabri sad zato što on ne zna digitalni marketing ili se ne razume toliko u internet, ali treba da bude samo prisutan tamo za početak. E sad on može i nekog mlađe ko se možda više u to razume u sklopu svoje porodice, svi oni uglavnom imaju decu ili neke rođake koji mogu malo pomoći oko tih reklama, ali stvarno mislim da trenutno ima mnogo više posla nego što ima radnika, tako da trenutno ne bih voleo da se kaže kao eto nije se snašao zbog toga, ima posla ko želi da radi, ali kada bi na neki način mogli da unaprede svoje poslovanje, ono što sam ja primetio bilo bi da povećaju paletu svojih proizvoda. U kom smislu to mislim? Znači, ako ste vi stolar, ako vas ja kontaktiram kao klijent, vi meni morate da ponudite, na primjer, ja želim jedan ovakav sto. Spektar. Znači, vi morate mi kažete, ok, ja mogu to da vam napravim za
10.000, za 20 i za 50.000 dinara. Ovaj za 50 dobit ćete taj i taj materijal, za 10 ovaj, za 25 ovaj. Znači, prosto da malo date i ljudima paletu da se bira, da se, znači, pronađe, jer nemamo svi iste budžete, a volili bismo nešto da dobijemo. I to bi bio super način da deo tržišta koji ide u velike prodavnice nameštaja da kupuje, da baš vas angažuje kao nekog majstora da vi to izradite. Znači, eto, samo da prilagodite to budžetu onog za koga radite. Ne možemo svi isto da platimo istu stvar, a vi treba da iskoristite vaše znanje da to, koji god materijal da je u pitanju, da možete to, jel te, da isporučite. Kako da zanatlija posmatra tržište? Možda konkurenciju, da li da gleda, ajde, kada pričamo o stolarima, gde da možda pronađe ideje? Da li da gleda drugih stolara ili možda... Pa, znate kako, zanat, što kaže, zanat se krade. Svi su počeli od toga. Prvo dođete kod starijeg majstora koji je vešt i iskusan, tu učite, vidite kako on radi, naučite neke tehnike, šta je tu bitno, kako se materijali ponašaju. Znači, to je, znači, nije sad zanat, moramo i to da srušimo, tu stigmu gde roditelji ne bi želili da vide svoju decu kao zanatlije, jer je to nešto prosto, jer to nije isplatio. Znači, prvo, vrlo je isplatio, drugo, uopšte nije prosto, zahteva dosta znanja. Vi kad ste keramičar, da znate kako se... Iskustva, tako je, smese, kako se prave, kako se ponašaju materijali. Znači, ima tu dosta znanja. Mi imamo i srednje stručne škole koje se iz jednog naučnog aspekta ponašaju prema tim zanatima i edukuju mlade ljude. Sad naš je problem što smo mi to sve malo digli onako svoje glave u nebesa, pa sad svi moramo da imamo fakultet. Ne, ne moramo da imamo fakultet da bismo pristojno živjeli, čak i nadpristojno. Znači, bitno je samo da imate tu volju za radom, znači da se najbolje bi bilo posle osnovne škole da pronađete preko leta, na primjer, kod koga ćete nekom da budete šegrt, da mu pomažete, prosto da naučite taj posao i da vidite kako se i ti ljudi ponašaju prema konkurenciji, kako su oni izašli na kraj sa tim. Svaki slučaj zavisi od sebe. Luka, često su deca pod nekom neudumicom da li da nastave posao svojih roditelja ukoliko se bavi zanatom ili da upišu fakultet. Da. Pa da li da ja se bavim sad zanatom, da li ću ja biti uspešan kao otac? Koji je tvoj savjet? Da ne gledate mnogo druge, nego da gledate sebe. Znači, nemojte ni sebi stavljati prevelika očekivanja. Vi morate, imamo, eto, pomenuli smo taj IT sektor. IT sektor se bavi programiranjem mašina. Ljudi se bave programiranjem samih sebe. Znači, vi morate sesti sa sobom i da kažete, ja želim da budem dobar keramičar, ja želim da budem dobar stolar, ja želim da napravim nešto što će izazivati pažnju. Znači, vi uopšte ne treba prvo da se trkate sa drugima, nego sami sa sobom. Da donesete tu, znači, odluku da vi želite time da se bavite. Sad to zavisi od okolnosti do okolnosti. Moje životne okolnosti su bile takve da sam ja seo i rekao sam, to što ja želim, meni je bio potreban fakultet da se bavim menadžerskim poslom u biznisu u kome radim. Znači, to je nešto što mene zanimalo i to je bio moj put. Ja sam isto tako mogao da odaberem i put nekog zanatlije. Čak se ne libim i da kažem da sutra, ako mi sve propadne, nemam nikakav problem da sednem i da naučim neki moleraj i da to radim. Znam da tu ima novca, znam, to je i super kad vidite kad neko beži od posla. To trebate da gađate, jer je tu novac. Ono od čega bežite, to će biti dosta plaćeno. Znači, tako da ne trebamo svi da jurimo ove popularne fakultete sada koji su upisuju hiljade studenata. Znači, to je prosto, to je urušavanje samog sistema, jer što više ima ekonomista, što više ima programera, njima će vrednost da pada, bit će manje plaćeni na tržištu. Tako da, super je ako vam je otac zanatlija, to je samim tim, neće kriti znanje od vas, nego će vam reći istinu, reći vam kako jeste, kako se posao pravilno radi i naučit ćete taj njegov, to kod zanatlija je dosta bitan odnos među ljudima, klijent i prodavac. Znači, to je jedna od suštih veština, što se kaže, u njihovom poslu. Znači, možda nije nikoliko on spretan koliko brzo može da napravi 100, nego kako se on dogovorio sa čovekom, da vi ulivate poverenje, da razumete, kad vam neko nešto priča, da vi razumete šta on vama priča. Znači, nije komunikacija samo da ja vama prodam, nego i da razumem vašu potrebu. Znači, to je dvosmerna jedna ulica. Kad mi kažete da želite takav i takav proizvod, da ja tačno znam šta je to što vi želite i da vam to ispunim, i onda ja to mogu i da naplatim, jer ste vi kao kupac zadovoljni, srećni i nećete imati problem da me platite, da me ponovo angažujete, da me preporučite. Znači, to je ono što gura vas kao preduzetnika, kao nekog zanatliju, da nastavite da se bavite tim poslom. I ohrabrujem apsolutno sve mlade ljude da se bave zanatima, jer je to častan posao, pošten posao,
oslanjate se na sebe, gradite se negde karakterno, neće vam biti teško da ustanete rano, poštovaćete sve dogovorene obaveze, znači kako ste se dogovorili, znači vi prosto se tu dosta se i iskazujete kao ličnost, gradite na svom karakteru vaš odnos prema poslu, prema klijentima, pokazat će kakvi ste vi, pa ćete imati kasnije u drugim aspektima života bolje izglede za uspehu. Luka, kako pronaći novo tržište? Nove ljude koji ćemo prodati, taj 100 krevet, da li možda da budemo na nekim pijacama, vašarima, manifestacijama? Može, zašto da ne, trebate da budete tamo gde su ljudi, jer ljudi su vaši kupci i trebate da osluškujete šta je to što je njima potrebno. Sada smo i u jednoj medijskoj eri, imamo društvene mreže, televizor, radio, mislim prosto od svuda dobijamo informacije i ideje. Pa trebamo da vidimo šta su to neki novi trendovi, pa možda da osmislimo neki novi proizvod. Eto to, znači ne moramo da idemo sad na novo tržište fizički, na primjer nema posla u Srbiji pa ću kao otići u Nemačku da radimo. Znači uopšte nije ni to, imaju u Srbiji dovoljno posla, ali trebate malo i vi da stvorite taj neki novi proizvod. Pa na primjer ako je sada popularno biti influencer ili snimati podcaste, pa vidimo svi da oni imaju neke stolove, da imaju dosta telefona, računara, neke opreme. Evo vi dizajnirajte jedan sto koji će imati adekvatne držače i poziciju baš za to snimanje da tih. Da se prilagodi modernom. Da se prilagodite tim mikronišama i to je super kad se specijalizujete za nešto određeno, za nešto čega nema puno, onda i vrednost toga dosta raste. Ili, na primjer, ljudi sa invaliditetom, njih dobar broj ljudi u Srbiji ima neki problem sa zdravljem, sa invaliditetom, kakvim god da je. Njima je možda potreban jedan specifičniji krevet, specifičnije kupatilo. Znači, eto, zašto ne biste vi sebe izreklamirali kao neko ko je dobar u prilagođavanju jednog životnog prostora osobi sa invaliditetom i da tako nađete neko svoje tržište. A usput ne morate ni samo da se determinišete po tome. Znači, vi možete da napravite nekih više svojih, se kaže, lica. Pa znači, budete i za to. Osmite dve, tri kategorije i onda imate dva, tri profila, dva, tri broja telefona i sad ova je, kažemo, za osobe sa invaliditetom, ovde radimo za nameštaj za podcaste, ovde radimo nameštaj za studio televizijski, znači prosto podelite i sebe kao da ste neki odvojeni entiteti, a u stvari vi to sve radite zato što ste videli šta je to što je ljudima potrebno, pomenuli ste i vašare, tu ćete videti i ljude koji imaju i veća finansijska sredstva i manja finansijska sredstva, pa vidite negde u razgovoru sa njima na tim manifestacijama, ljudi su tu obično srećni, veseli, vole da porazgovaraju. Ja sam iz Golubca, stalno znam da na vašaru to uvek ono, staneš na sred, zakrčiš, prolazi, onda dok se ispričaš sa svima, dok te zaustavi ko stigne, tako da tu dosta informacija može da se osjeti, možete da dogovorite nešto za unapred, na primjer sledeće godine se selim, stvarno evo ti moja vizit kartica, pozovi me sledeće godine ako treba nešto da ti se popravi, novi stan, možda treba da se okreći, možda neko pre nije to dobro uradio ili stvarno čekate dete, svi znamo da kad dođe dete iz porodilišta svi krećimo stanove, evo opet moja vizit karta, kada se gospođa porodi, pozovite me, za jedan dan možemo da vam okrećimo ceo stan ako je hitno ili za dva dana u vrh glave, znači morate malo i da pokažete da ste vi spremni odmah da se dogovorite sa nekim. Luka, u stvari da otvorimo sami sebi prilike, je li tako? Tako je, tako je. Hvala ti, Luka, na ovom gostovanju. Dosta si saveta dao našim gledalcima, pa svi oni koji se bave zanatima imaće šta da čuju i da ovo što si sve rekao, pa možda da pokušaju nešto od ovih saveta i sigurno će unaprediti svoje poslovanje. Navijamo za sve njih.